Izvolite. Zahvaljujem, poštovana koleginice i draga prijateljice Zorana, poštovani gospodine Engstrom, zapravo dragi prijatelju Ingve, gradonačelniče, pre svega dame i gospodo, mi danas nismo ovde samo da bi imali događaj jedan u toku dana, kao što često nekada ljudi pomisle i kažu, evo sad stalno izmišljaju događaje da bi se slikali. Ne, ovo je važan događaj koji mi zajednički radimo svuda u Srbiji gde ima dobrih primera, pre svega korišćenja evropskih fondova, da bismo i ostale ljude i žene širom Srbije, dakle, upoznale bliže i da bi videle da ima dobrih primera, da se pokrenu, da se motivišu, da se organizuju, da se umreže kao što ste vi to ovde uradili kroz udruženja i da uz dobre projekte, konkretne projekte, apliciraju za evropska sredstva, dakle, za evropske fondove kojima može da se podrži, dakle, ne samo ideja, već nešto što će sutra doneti i što već donosi održivu egzistenciju vama i vašim porodicama. Sam projekat je, dakle, iz 2016. godine IPA sredstva. Srbija kao zemlja koja pregovara članstvo u EU ima pravo na predpristupne fondove. Dakle, to su sredstva iz 2016. godine koje smo mi planirali između ostalih za projekat koji sam zajedno sa potpredsednicom Mihajlović i sa delegacijom EU sačinili smo. To su ključni koraci, dakle, Srbije u rodnoj ravnopravnosti. Taj projekat je vredan oko 2 miliona evra i sprovodi se od 2018. i trajaće do februara iduće godine, dakle februara 2021. godine. On ima za cilj, pre svega, da promeni ili unapredi ono što se i danas u Srbiji još uvek, u sve korake koje smo napravili, u sve aktivnosti koje smo zajedno preduzeli, još uvek je činjenica da smo ispod evropskog proseka po broju, odnosno po procentu učešća vlasništva žena na poljoprivrednom zemljištu u Srbiji. U Srbiji je to otprilike oko 18%, 19%, što je znatno niže od evropskog proseka koji je između 28% i 30%. Šta to znači? To znači da samo 18% žena od ukupnih vlasnika poljoprivrednih domaćinstava su zapravo, dakle, su žene. To je nešto što ima svoje korene i u nekoj tradiciji i vrlo često se žene, vi znate, i odriču svog dela i udela nasledstva. Sve su to stvari koje postoje realno i koje mislim da ipak treba korak po korak da menjamo. Ono što je vrlo važno, to je da kažem da ćemo i naredno programiranje IPA, dakle za naredne godine, ova predpristupna sredstva, uključiti upravo ovakve projekte, dakle ženskog preduzetništva, a posebno osnaživanja žena na selu i razvijanja održivog seoskog turizma. Zato moram da kažem da smo sada iz sredstava IPARD-a, IPARD su sredstva za poljoprivredni razvoj koja stižu iz Evropske unije, odvojili značajan novac, dakle zajedno sa Evropskom unijom i delegacijom Evropske unije, za razvoj održivog ruralnog turizma. Taj poziv traje do 31. oktobra i to su sredstva u iznosu od 5 do 300.000 evra. Znači, vrlo značajna sredstva i zaista pozivam sve u Srbiji, posebno žene koje imaju vlasništvo nad poljoprivrednim gazdinstvom ili ideju kako da ruralni turizam unaprede na ovaj način kao što su ovde ove divne, zaista i sposobne žene uradile, da se angažuju i da koriste sva dostupna sredstva. To je način na koji zaista unapređujemo celu našu ekonomiju i celu našu zemlju. U ostalom, videli ste u pandemiji, pokazalo se, još uvek naravno se borimo sa koronom, ali se pokazalo koliko su žene vitalan deo društva, možda i, ja bih rekla, najvitalniji. Pokazale su se u svim segmentima, a uspele da i zaštite svoju porodicu i da pokrenu biznis i da ekonomski budu samostalne, što nije lako i zato smo tu i kao vlada, ali naravno i kao zemlja koja pregovara članstvo zajedno sa Evropskom unijom, da sve ono što je najbolje u Evropi prenesemo i kod nas. Vama sve najbolje i verujem da ćete od ovoga zaista unaprediti značajno i vaše, pre svega, finansije kućne i vaše budžete i egzistenciju, ali naravno i održivi opstanak na selu, a ovde je zaista u Belom Blatu i uopšte u svim ovim selima srednjeg Banata i severnog Banata su zaista divna poznata mesta koja imaju mnogo potencijala i za razvoj turizma u budućnosti. Hvala.